ručno, ko nekad što se radilo, jorgane, dušeke, to su odnosno naddušeci, znači oni koji idu preko madraca, isključivo od prirodnih materijala, znači od vune i od perja, a spolje je pamučna platna i svila. Znači, gledamo da bude zdravo spavanje, da bude prijatno, tako. Kad ste počeli da se bavite? Ja lično 10 godina, ali je to kod nas porodična tradicija, zato što je to radila u stvari moja svekrva i njena majka, dakle baka od mog muža, pa se ja naučila od moje svekrve. Došli na ideju da se bavite i vi pored njih? Kako sam došla na ideju? Pa jednostavno treba se s nečim baviti. Nešto ste radili ranije? Radila sam nešto drugo, da. I sad u kući imam tako prazan prostor, neiskorišćen. Pa sam razmišljala šta sad da radim. Ako već imam taj zanad u kući, što bi ja sad nešto drugo izmišljala, i došla sam na tu ideju i pokazalo se kao dobro. Jer vidim da to zaista treba ljudima, zaista treba. To je jorgandžijski zanad, praktički. To je jorgandžijski stari zanad, da. I malo ko se sad, mladi se slabo prihvataju tog posla, zato što se ručno radi, sporo se radi, znate. 3 dana je potrebno za izradu jednog jorgana. Vam je toplo. Znači, najčešće ovako, ko živi u kući pa sam sebi reguliše grejanje, najčešće poručuje perjane i jorgane. Kaže, hoćemo da se ugrijemo i tako. Ako živi u stanovima, a stanovi su dosta topli, najčešće vunene. Zašto? Jer je vuna prirodna izolacija. I čak se i leti pokrivaju vunenim jorganima. Zašto? Znači, vuna izolacija i od toplote, i od hladnoće, i od svega. Da vam ne pričam da se u nekim krajima i vunene čarape i leti nose i tako. Fantastično svojstvo ima vuna. Tako da ti dušeci koje sam spomenula, na dušeci su znači od vune, pokrijete se vunenim jorganom. Šta bolje od toga? Donesu mi stari jorgan koji su koristili 30 godina. Vuna se opere, vuna se izvlača. Vunovlačara, znate šta je to? To je onaj mašina sa 40 valjkova i vuna prođe kroz tišta i očisti se, izvlača se. Znači, stavljaju se sva nova platna, šije se ručno i vi ponovo dobijete novi jorgan. Dakle, ko je naučio na vuneni jorgan, taj će dok je živ pokrivati se vunenim jorganom. Prepravi se taj svoj stari i tako.